Po ovim letnjim vrućinama, limunada je pravi izbor. Podrazumeva se ona domaća bez šećera. Osim što gasi žeđ i hidrira, limunada blago rashlađuje organizam. Ali tu nije kraj njenim dobrim stranama. Limunada je bogata rastvorljivim vlaknima koja utiču na stabilizovanje šećera u krvi i vitaminom C koji, zahvaljujući snažnom antioksidativnom i antiinflamatornom dejstvu, smanjuje rizik od dijabetesnih komplikacija. Što je još bitno znati, limunada ima nizak glikemijski indeks, a veruje se da može sniziti glikemijski indeks pojedinih namirnica. Treba li vam još razloga da se osvežite čašom domaće limunade?